doživljavamo to, mi obični smrtnici, uzimam da ste i vi to, ali ste u poziciji, znate više od nas. Na koji se način to dogodi? I obično je išla teorija da to napada one koji već imaju neku osnovnu bolest i onda se nabraju, da ih ne nabrajam, da se ne ponavljam. Ali je ovde u Pirotu umro jedan dečko koji je 71. godište, krupan, snažan, jak. Da li je njega ubio, da tako kažem, COVID ili neka dodatna bolest? Pa sigurno da su pridružene bolesti samo otežavajući faktori. Znači, jako je teže lečiti pacijenta koji ima neregulisan šećer, koji ima loše srce, koji ima ne znam šta sve još pridruženo, ali glavna suština za COVID je imunologija. Znači, što je dr. Milan malo pre rekao, onaj ko je prijemčiv za virus, tu će teško ići. A tu nema pravila, da. Principu. Tu, šta kažete vi? Nema pravila. Pa pazite, naše prve informacije su bile stari... Pravilo je da nema pravila. Tako je. Ali to nas unosi, vodi u jedan, jedno razmišljanje, evo, sad vi meni stavljate, da ja sad kad izađem može nešto da mi se desi ili ne može. Apsolutno. Ovaj, to nas vodi, kad može da se desi? To nas vodi u priču da svi moramo da budemo i dalje oprezni, bez obzira na uzrast, da ta distanca mora da se poštuje i da vodimo zdrave stilove života. Sad ako me pitate šta je zdrav stil života, to je opet... Ipak ne, priča, ali samo mi to demantujte me. Ali, ipak ne može samo COVID. Mora da ima nešto još. Pa, da je pušio mnogo, da je alkohol uzimao, da je dijabetičar. To su vam kao... Može li zdrav čovek da ga uhvati COVID? To su vam kao na sudu olakšavajuće okolnosti, to ćete da kažete. On je malo pušio, pa čak mislim da pušači nisu ni toliko stradali koliko bi trebali da strade. Iskreno, to je moje mišljenje, ne znam da li je moma naša na tu, pošto ja... Čak su i rekli da kao to može bude defanziva neka. Ja sam veliki protivnik pušenja, kao potpuno nefiziološkog procesa koji se, koristi duvanom. I tome da, zato sam i tražio neku vezu kako. Interesantno da nije bio veliki broj pušača. Dakle, vaša poruka je da je moguće svakoma i ne mora nikoma. Pa, poruka je da svimo. Dakle, najbolje je ne razumeti da se to dešava nekom tamo. Zato što je on... A mi obično polazimo od tog. Bolest neće mene. Nije, apsolutno. Znači, hoće svakoga, a kako će ići i na koju stranu, to za sada niko od nas nema rešenja. Prve nedelje su dobile, znači, mladi ljudi su bili totalno sigurni u svoje zdravlje i uljuljkani u neki svoj unutrašnji komfor sa tom pričom da to napada stare i obolele. I oni su se osjećali sasvim sigurno. I onda je to bio period prvih lepih dana, sunčanih, znači žurke su bile samo tako, druženje se nije prekidalo, svi su aktivno boravili u parkovima, trenirali, trčali, džogirali, vozili bicikl, organizovali interna druženja na otvorenom, dok realnost nije demantovala. Znači, ta priča nije donela dobre rezultate jer je dala lažnu sigurnost jednoj grupi velikoj populaciji.